najvažnijim temama o kojima danas pišu i novine razgovaram sa Vesnom Damjanić, urednicom u informativnom programu RTS-a. Dobro jutro. Dobro jutro, Verice. Dramatično jačanje ekonomije i poboljšanje ekonomske situacije, kaže šef delegacije MMF-a James Roof. Šta sve ima u vidu? Da, James Roof, odnosno delegacija MMF-a, napustila Srbiju pre dva dana. Bili su tu u sedmoj kontroli aranžmana koje imaju sa Srbijom i svaki put kada dođu daju svoju ocenu. Ovog puta je pozitivna ocena što se tiče ekonomije generalnog kretanja. Pre svega tu ima u vidu jedan konstantan, doduše spor, ali konstantan privredni rast. Ove godine bi trebalo da bude 3%, ali pre svega uz taj privredni rast jeste stanje u budžetu, to je da se smanjuje minus u državnoj kasi, da je on manji nego što je planirano, da mere štednje daju rezultate, da je inflacija pod kontrolom i da je to na neki način, to su temelji ekonomije. E sad, za sve dalje potrebne su nove i rekla bih brže mere da bismo svi mi zaista i osetili taj privredni rast. Zašto smatraju da je srpska privreda i dalje ranjiva? U kojim tačkama? To upravo su to te mere. Postoji jedan ogroman prostor koji nije obuhvaćen ovim merama, a to je javna uprava, javni sektor, javna preduzeća. I svaki put kada MMF dođe, mi pričamo o javnim preduzećima, EPS, Srbija gas, železnice, da jednostavno da nije napravljena racionalizacija, da menadžment nije dobro osmislio kako će se rukovoditi tim preduzećem, da ima veliki broj radnika koji su ili višak ili nisu dobro raspoređeni. To je ona sledeća tačka i svi kažu da to jeste i najbolnija reforma zato što je veliki broj radnika u pitanju, zato što ima veliki uticaj na celokupnu ekonomiju i to je ta naša ranjivost. I juče baš ministar Vujović, on je bio u oku, sa njim sam razgovarala, rekao da to jeste zaista rak, rana srpske privrede i da je krajnje vreme da više nema, kako bih rekla, nema manevarskog prostora da se odugovlači sa proširenjem tog problema. Šta je još rekao ministar Vujović juče kod tebe? Pa plati penzije, ma naravno, plati penzije. Svi su to u stvari i MMF, kada smo najavljivali njihov dolazak, bila je priča o tome da li ćemo dobiti Srbije zeleno svetlo za povećanje plata i penzija. One su smanjene pre dve godine i sada je logično pitanje ukoliko imamo privredni rast, ako imamo dobre temelje, zašto se to ne bi prelilo na plate i penzije? Nezvanično bilo je razgovora o platama i penzijama i tokom ove kontrole zvanično su rekli da nije, da će biti u septembru, kada i logično je zato što se tada pravi budžet za narednu godinu i naravno potrebno je izdvojiti novac za narednu godinu. Ukoliko bude povećanje, to će biti od januara. Ono što je ministar Vujović juče potvrdio, da će u septembru doneti odluku o povećanju minimalne zarade, odnosno minimalne cene rada, i da to jeste na neki način uvod u povećanje plata i penzija. Kolike će biti, to je sad pitanje. Znači, predsednik Vučić, a tada premijer dok je bio, rekao je da bi to povećanje moglo da bude 10%. James Roof, dakle šef delegacije MMF-a, je dosta obazriv. Rekao je ukoliko bude povećanje, da ono ne bi ugrozilo celokupno ovo što je do sada urađeno, ne može da bude veće od privrednog rasta, on će ove godine biti 3%. To je ono što su rekli da bi trebalo da se obuzda pritisak na budžet. Tu spada i ne samo plate, nego... Da, i penzije. Plate i penzije. I to je ono što ukoliko bude veće od privrednog rasta, to je znači dodatni udar na budžet, da li ima novca, da li ima sredstava u budžetu, a da nema dodatnog zaduživanja. Ono što jeste pozitivno, da se naš javni dug Srbije smanjuje u ove protekle tri godine. Sada je 68%, bio je i skoro 80%. Znači da ide ta putanja javnog duga se smanjuje i to je dobro. To daje sigurnost investitorima zato što zemlja na neki način uvodi red u svoje financije, u svoje zaduživanje. Ali koliko će biti povećanje? Ja verujem da će ga biti zato što je toliko i najavljeno i zato što je logično. Samo je pitanje u procentima, zaista velika razlika da li je 3 ili 10%, to se oseti. Ako to preračunate na prosečnu platu, to se i tekako oseti. Da, premijerka Ana Brnabić pre nekoliko dana je zapravo rekla da budući aranžman sa MMF-om možda neće biti potreban. Pod znakom pitanja, da. To jeste nova izjava zaista i do sada se na neki način nije postavljao pitanje hoće li ga biti ili neće, zato što se postojeći završava u februaru. I ministar Vujović je također juče bio neodređen, rekao je u svakom slučaju mi ćemo nastaviti neki oblik saradnje sa MMF-om. Ovaj aranžman koji mi imamo zove se aranžman iz predostrožnosti, to je kao pojas za spasavanje, da je nama
pre 3 godine, kada smo po svim procenama bili blizu bankrota, bio potreban hitno novac, mi bismo ga dobili od MMF-a. Uspeli su kroz mere štednje da ne dođe do toga da povlačimo novac od MMF-a. On stoji nama na raspolaganju, ali ga do sada nismo koristili. To je skoro 1 milijardu evra. E sad, u februaru ističe taj aranžman. Da li će biti potreban novi ili ne, napravit će se procena. Kažu da je lakše vladama da donosu neke mere koje nisu toliko popularne, koje su teže ukoliko postoji taj aranžman sa MMF-om. Opet bi bio taj ispred ostrožnosti. Pa najverovatnije, ali napravit će se procena. Kažem, ni ministar Vujović nije bio toliko, rekla bih, detaljan. Znači, sad je to proces usaglašavanja. Ali ja bih rekla, bez obzira imali ne imali aranžman sa MMF-om, naša vlada zna šta treba da uradi, posebno kada je reč o javnim preduzećima. Tako da nama nekada i nije potrebno to spolja da kažu je treba da uradite to i to. Mi to svi možemo da vidimo šta ne funkcioniše. Ne funkcionišu javna preduzeća, javna uprava, znači da treba da imamo optimalan broj činovnika, da oni rade brže, efikasnije, bolje, da mi svi osjetimo te usluge. Ne verujem da nam je potreban neko iz Vašingtona da kaže je treba da uradite na taj način. Kada sve znamo, što to ne radimo? Pa to je pitanje, da. To je baš pitanje. A očigledno je. Ajmo sad na priču o Fijatu. Tamo je u toku generalni štrajk, je li tako? Jeste. Dosta dugo. Jeste. Nagomilavaju se već neki gubici. I to je dosta veliko upozorenje upravo za privredni rast, obzirom na to da je Fijat jedan od naših najvećih izvoznika. Izvoz ove godine od početka raste 13%. I juče je također to bilo pitanje za ministra Vujovića. Dakle, s obzirom na to da su i vlada i Fijat suvlasnici u Fijatu. Dakle, da vidimo šta će da urade po tom pitanju. Još uvek čekaju odgovor poslovodstva. Navodno, vlada neće da se meša u odnos poslovodstva ili radnika, ali verujem da treba što pre da se reaguje, zato što su to dva loša signala. Prvi je zato što stoji proizvodnja, znači ugrožava se kao takva i izvoz. A sa druge strane, nije dobro da u jednoj najvećoj kompaniji dugo ne može da se postigne dogovor između vlade, između poslovodstva i radnika i da radnici štrajkuju. Tako da verujem da na neki način bi što pre to trebalo da se reši uz posredstvo vlade ili bez vlade. Kako bi mogli se rešiti s posredovanje vlade? Pa zato što treba da povećaju, radnici traže povećanje zarada, odnosno da iz profita dobiju. Pa treba vlada tu... I privatnog vlasnika. Pa da, sa njim. Ali opet sa druge strane, vlada je ta koja je u partnerstvu sa italijanskim Fijatom u Fijatu. Da ih ne govori. Da. Pa da ih ne govori. Ja mislim da tu treba dogovor pre svega neki da se postigne, što bi se reklo, optimalno i za poslovodstvo, ali i za radnike. Znači, ako su radnici odlučili na štrajk, verujem da tu ima prostora, da su njihovi, rekla bih, razlozi za štrajk koliko toliko opravdani. Da, ono što su oni naveli štrajkači jeste da ako oni uspiju u ovom štrajku, to će biti ideje vodilje i za sve buduće štrajkove i radničke nezadovoljstvo kasnije u Srbiji. Da li to sad otvara? Pa dobro, ne bih ja to tako generalizovala. To je od kompanije do kompanije. To su oni rekli. Da, da. Pa ja, kažem, ne bih generalizovala to. Oni mogu da kažu da je to njima bude u stvari... Mislim, vlada neće moći budući da se meša u sve odnose između privatnog vlasnika i radnika. Pa na vladi je da stvori uslove da jednostavno radnici sa svojim poslovodstvom mogu da dogovore. Dakle, da postoji zakonska osnova kada se povećava plata, zbog čega se povećava plata i kada se štrajkuje i zbog čega. To je ono što treba da uradi svaka uređena država. E sad, ne može deklarativno da kaže sa privatnom poslodavcu vi njima povećajte plate. Mislim da je to poenta. I tema koja trese srpsku medijsku scenu ovih dana jeste tragedija majke troje dece. Svi se krili dok je Olga zapomagala naslov u večernjim novostima. Dakle, kako je moguće da pored svega što smo pričali o nasilju u porodici, posle novog zakona koji je usvojen, koji bi trebalo štiti žrtve nasilja, se dogodi ovako nešto. Znači, žena je 7 puta podnosila prijavu protiv muža koji je na kraju ubio i to u prostorijama Centra za socijalni rad. Ovo je suštinski najveća vest ovog meseca i ako hoćeš i godine, zato što je to tolika jedna tragedija na očigled svih nas da čovek ne može da se ne osjeća odgovornim iako nismo bili tamo i jednostavno to je toliki propust u sistemu, propust u ljudskom odnosu prema čoveku, odnosno prema ženi koja je tražila pomoć, da je to u stvari treba da bude prelomna tačka kada će se na drugi način sagledavati nasilje u porodici, kada će se na drugi način slušati žene ili muškarci koji se žale na nasilje od svojih partnera. Dakle, da to ne možemo da se držimo slepo slova zakona u svakoj situaciji, jer svaki čovek je posebna priča, posebno ovde što je bilo sporno
sporno jeste da li otac koji je nasilnik može da viđa decu ili ne može da viđa decu. Ovo su bili takozvani kontrolisani uslovi, ali Vesna Stanović kaže džaba ti kontrolisani uslovi kada oni nemaju obezbeđenje koje će da kontroliše te uslove i... Kontrolisani uslovi, to je samo floskula. Šta je kontrolisano bilo u svemu tome što se viđaju u Centru za socijalni rad, koji ni na koji način nisu mogli da odreaguju u tom trenutku kada se ova tragedija dogodila. I problem je što je uređeno tako da otac može da viđa decu i to neposredno nakon izlaska iz zatvora. Kada, znate, ako čovek ima neki gnev u sebi, ako je nasilan po svojoj prirodi, takve situacije mogu još dodatno da ga iziritiraju. Možda je trebalo da se sačeka sa tim kada će da vidi svoju decu. Znači, naravno da se ogradim, nisam stručnjak, ljudski pričam kako bi trebalo pristupiti ovakvim problemima, zato što su i žene koje se nađu u toj situaciji nekad mogu da zvuče tako da preuveličavaju. Ali to je iz njihove vizure, znači, odgovorni moraju da saslušaju svaku ženu i da pronađu pravi način kako pomoći tim ženama koje su žrtve nasilja. Izgleda ipak moguće pričati o pogrešnoj proceni Centra za socijalni rad. Da, moguće. Mislim, svi greše, naravno. I evo, i ministarstvo je reklo, odgovorni će biti kažnjeni za propuste. Mislim, da li je kasno, imamo dva izgubljena ljudska života. I troje dece. I troje dece bez roditelja, da. I to je zaista, ja mislim da je ovo pitanje broj jedan kojim bi sad svi odgovorni morali da se pozabave. Naravno i mi u medijima koliko je u našoj moći da se tim pitanjem bavimo. Ali korektno. Naravno, kako drugačije. Dobro, imaš razne naslove, potpuno neverovatno na koji način se sve mediji bave ovom temom ovog dana. Pa ne mogu da verujem da može neko drugačije da se bavi nego onako kao što je suštinski, a to je da je napravljen propust i da je jedna žena ubijena, da je troje dece ostalo bez oba roditelja. To je, imali veće tragedije. Vesna, hvala ti što si bila gostujući u programu. Uvek, hvala vama. Ostanite i dalje uz nas.